Evo me, tu sam, jeee! Mane stila, oj ti ga. Smanji stream, čoveče, odzvanja. Yes, smanji stream. Zašto neće video? Loading, a? Yes, yes, smanji stream, odzvanja. Čakaj! Ajde, jesi smanjio? Nisi smanjio, brate. Ja sam! Nosi! Pa čujem sam sebe, bok te. Ajde, ja ću da smanjim, evo. Čekaj onda, verovatno. Negde odzvanja. Eno, čujem se tri put, brate. Jel to parovi ili SN odzvanja? Šta odzvanja? Čak sad ću slušati. Ajde, brate, mutuj stream. Slušaš mene? Se plaši mrak. Alo? Gde si? Pričaj, ne čujem te. Šta vam je s mikrofonima? Testirajte to, brate, ništa ne čujem. Šta, nema mikrofon? Video sam na slušalicama mikrofon. E, tako pričaj, brate. Predstavi se, ajde. Ajde, nemoj da mlatiš mikrofonom, nije to igračka, brate, već držiš pa pričaš da te čujem. Iz Obrenovca, nisam čuo ime, nešto, Đorđević. Đorđe, Đorđe, ma viš, vidi sad ti mikrofon, vamo sad, vamo, brate, izgleda malo smešno kad ga mlatiš ovako po ustima, svaš će ljudi pomisliti, nemoj tako, držiš ga lepo. Nemoj mi pisati, kaži, brate, u Hrvatskoj, ma sažeš lepo u Hrvatskoj, brate. A, tata mi tu, a, nemoj da me vidi da pričam s nekim bradatim čovekom, pomisliće svašta, a. Čekaj, stavit ću ovu kapu, onda izgledam bezazleno, čekaj, ovako. Sad uopšte ne izgledam kao terorista. Sad sam dobar. ZoniQ. Au, vidi ZoniQ što se otvorila. Au, hvala lepo ZoniQ. Hvala lepo. I kako je ta poza, brate, kao DJ. Jedna slušalica vamo na uoj, opa, roka i vamo. Ide neka mikseta. Opasan si, Bogani Martin, opasan. Priča s fanovima, šta ti radiš? Pogledaj, isto furam stil ko ti. O, o, nema šta, znaš šta valja. A delo što nisi ja lampica, molim lepo, štrediš struju, a? Malo smo pelješili ingato. I ti si opelješi ingato, a? O, a, u, svaka čast, brate, to volim da čujem. Čujemo se još nekad, valjda ćemo se i vidjeti, morat ću doći u taj Leskovac, majku mu. Nije preko sveta. Ako dođeš, ja sam rekao, častim tebe, Miku, tvoju djevojku i Rofla. I ako ni dovedu djevojke sa Pljeskavica i Apatinsko. Daj mi ti broj telefona da ja tebe zapišem. Pa kad dođemo lepo. Javi mi se na stranicu moju SN. Pa definitivno kad budem dolazio u Leskovac zovem te. Znači ne treba Pljeskavica, častite SN tebe Pljeskavicom. Ajde. A gde to ima? Manje će se SN istrošiti ako časti tebe jednog nego ti česti s naš 16. A Mika je bogataš, on ima 1000 euro platu. Može realno i on da nam kupi Pljeskavicu. E, pa dobro ako ti kaže. Jel poštenije tako, ja mislim da jeste. Onaj ko zarađuje, plaća Pljeskavicu. Može. Tako je, dogovorili smo se. Čuo sam za Maglić, kako nisam, brate, veliko je to mesto. Pa dobro, sad nećemo se vređamo, izvini, molim te. Bili sam u Turubi, ja da sam utakli se ove. Mislim da ti je pisao poruka, vrata nisam vidio. Jesu te tukli? Nisu, onda nisi bio u Čurugu. O, nisi bio. Obično, kogod dođe ti igra neku utakmicu, ba, loši se provede. Tukli su po nogama. Po nogama su tukli, dobro, pošteno. Onda si bio, verovatno. Mlate po nogama, a? Ma, brate, samo glavnom ulicom pravo, ali teško naći, samo pravo šibaš. A, nikad nismo ne bili, ali baba kaže, neka tamo ne završi na Milagodi. Mani babi, ti si babu našla, platiš nekog mladog momka gde je stadion, baba baš ide na stadion, a ste našli koga ćete da pitate, e, svaka ti čast, bravo, sad ispada Čurug neko selo, on pita babu gde je stadion, baba baš ide da gleda utakmice, vidi ga. O, gde si ovog momka znam, ovog momka znam. A, neka, nek si me se sitio. Gde si kralju? Pa evo me, evo sam da smanjim stream, evo je mater. Jesi još u Deutschland ili si se vratio? Pa, na, e, pa šta ću, da ću vam. Evo, šta ću vam, a? Mora sam ti ovako, pa kada, znaš. Evo, ovo je, ovo je, ovo je.
ne prevaziđen si, majke mi, znači, nema jačeg lika, brate. Evo, suze mi krenule. Samo, samo rešetaja, samo bahato, sprdaj se sirotinjom, a? Ma jebem, oni CSGO mi uzem više para nego LOL, jeboj, nja kejsove. Jel moguće, koliko si para pukune igrice? Ode tamo, radi zilja do evra, dođe i sve pukne i ne loli kantere, a? Ma jebe, ne pitaj me, Bog, te vidio. Jesi još u hotelijerstvu ili si prešao negde malo, perspektivnije, sad menadžer neki? Ne, hotelijerstvo, kuvar i džemo. Vi Bosanci brzo napredujete tamo za 3 godine, već njihov hotel, Bog te. Ne, nisam ja Bosanac, nemoj meni tako. I dakle si, si Hrvat? Nije, ja sam Švabo sad. Sad si Švabo? Nema, prodao i zemlju, i zavičaj, i roditelji, i sve bre, samo nek je para, a? Sve sam prodao, ništa me ne zanima. Ej, jebe, to ti ne valja, to ti, brzo si se prodao, bog te. A jebi ga. Koliko, nije prošlo ni godinu dana, već si se prodao, sve, a? Ej, tako što se moraš, ne moraš ti tako, jebe. Već, samo nek je para, bit ću i Marsovac ako treba, a? Tako je, tako je. Ti ćeš biti ko Mika na kraju, znaš da je on dobio zahvalnicu od Riota, dobio ovako neke plaketice i neke modele i nešto. Nisam znam. Dobio je, potrošio je preko 3000 evra u LOL i onda ovi kao da mu se zahvale. A ono, iza piše hvala što ste velika magarčina. A, je ga troli ovako. Tako da i tebi će uskoro tako nešto da stigne, ili iz Riota ili sa Steama, a, sa Valvea. Ovako plaketa neka sa poklonima, ispo ovako sitna slova, hvala što ste magarčina. Jeste životari. Ja. Ajde, čujemo se. Ajde, tu sam, ne idem, evo, digu sam ruke, predajem se. Nemoj me tako, jebe. Evo. Dobre, sačekaj sad. Sad će još malo, da. Ima ti prodat, ne. Evo, ima nešto drugo. Sam se, jebem ti piju. Sam se. Tako će mi sad. samo sipaj, a? Ja moraš, jebi ga. A, baže. Znaš, koliko bi... Koliko bi se njih sad pobratimilo s tobom samo za jednu tu karticu od 10 RP-a, a? 10 evra, jao. Bićeš ti rođa vamo s pola SN-ovih fanova. Zamisli, objavim WhatsApp broj i ono, odjednom 8000 zahteva za prijateljstvo, a? Samo blokiraj, ignor, ništa. Samo uzmeš karticu, polomiš ovako i ajmo na ovom. Novu. Ne radi mikrofon, jao, ništa, ja ću pričati umjesto tebe. Dobro veče, Sene, ja sam iz Indije. Zavljam ti se, gledam te od klipa žilave bube, najbolji si streamer, bolji si od onog smrljivog Serbijana. Ja tebe stalno gledam i pratim i volim i moja mama te puno pozdravlja i ona te gleda i najbolji je klip kad si govorio o školi. Kao da ja pričam. Jesi bio ti na Infogameru onda? Ja mislim da si mi rekao da nisi, jel tako? Kad je došlo njih 3 županjaca, ja sam ustrojao će da me biju, bok te. Njih 30 stoji. Kaže, jesu to dvoji drugari, jesu? Kažu, DSN, on njih 30 nako stoji, a svi od brda odvaljeni, bok te, ovoliki. Rekao, gledam, de, ono, proti požarne stepenice, da begam, brate, šta je ovo. Kad oni kaže, SN, mi smo i Županje, hoćemo da se slikamo s tobom. Ne možemo, stanemo u jedan kadar, bok te, njih 300. Ja. Ti si onaj momak sa grupe SN Armija što je odmah obario cicu na SN majicu. Nije prošlo 5 dana. 5 dana nije prošlo, on kači ovaj sliku i kao, ja vidi SN-e što se sviđa majica, a ja. Ja, Murta, opasan si Murta, opasan švalerčina.